Zarađuje. Pa zarađuje pare na moj snimak. Ko zarađuje na tvoj snimak? Ukrali mi hakeri snimak sa mog kanala Instagrama, pustili na YouTube kanal. Dobro. I šta je tu problem? I sad taj moj uzima gledanost na moje ime i prezime, bez moje dozvole. I šta ti imaš od te gledanosti? Pa imat ću uskoro. Dobro, šta sad radiš, sam mi kaže? Tuž baterije. A što menjaš tuž bateriju? Zato što je nekad nekom zaledila, kla nisu grejali. Dobro, a što nisi prvo zamenio tuž bateriju, nego si zamenio prvo sifon? Pa zato što je to bilo teže. Kako si ti ovo odradio, s pomoći čega? Hilti, bato, hilti! Dobro, Miloše, ali jedno mi nije jasno. Kako radiš sve te stvari, ali ne radiš u radnom modelu, nego radiš u izlaznoj jakni? Zato što ja krenem ujutro na posao, treba se zameni voda, česma, nešto to sitno. I uvek te neko povuče, ne? I onda se desi da mora ne da štemanje i kurac da izmeta. Dobro, nema kako da se odražavaš. Izvinjam se. Dobro, šta si ovdje uradio? Ovdje si... Štemovo, menjo, slivnik. Dobro. Evo ima dva dela, još možete vidjeti. Ko je kupovao te delove? To mušterije ili si ti sam? I ja. Sam si kupovao? Pa ja dam račun mušteriji i to je to. Dobro, šta je bilo problem sa česmom? Pa, otišla mešarska glava. Pa smo remontovali. I sad da ne bi tu lepak stavljao, a da curi voda, tako, ti si zamenio i česmu. Plus što prolazi dole, mora izolacija. Izolaciju mora staviš? A ne dobro. Mogu danas, danas mogu samo još lepak. Mada to rade keramičar, jel, ajde ovo sitno. Koliko to treba vremenski da se veže? Pa jedan dan. I već sutra si tu, ponovno na Glogonskom. Pa šta? Trenutno gostuješ u Glogonskom. Tako je. Dobro. Žao mi što sad ne rade kafiće da svrati. Vidio sam tamo neki novi. Dobro, Miloše. Lepo od tebe. Kada ćeš to završiti? Koliko ti još treba? Pa evo da umući, 15 minuta. Šta da mutiš? Lepak. Na miksi? Da. Aha, mislim, lepo. Da, da. Dobro, dobro. Ja sam mislio da ćeš smutli. Dobro. Ajde, okay. Pozdrav svi pana, vidimo se. Jel' Miloše? A reci mi, jel' to ne treba keramičare da radi? Pa, ili je to tvoj posao? Čim vide sitno, on bi tražio 100 evra. Neće niko na sitno da radi, jel? Neće sve gospoda. A gde si ti naučio da mešaš to? Pa, kako fiksiram sebi, kad radim u zivu. Aha. Pa dobro, to si onda obučeni majstor iza... Ali ne, volim ovo da radim, iskreno. Ovo radim protiv sebe. Dobro, ali dobra ti je ta kantica. Gde si to kupio, u parvali? To je parola, snađi se kad potrošite pijeću vodu, samo ih sečete kantu. Ovaj, kako se već zove, flašom, ili? I šta ćeš sad da radiš? Sad ćemo da popunjavamo da može da stegne, da bi mogla sutra izolacija. Ti umeš i sa špaklom. Žala, to bi neko već napunio. Dobro, to nije tvoj fakt, ti si odradio svoj deo posla, ali eto, silom prilika moraš pa i tuđi deo posla. Da posao, da ljudi mogu što pre da se tušire, dan, dva, do tada da se snalazi. Da bi se uselili. Tako. Tako da si stavio neki aditiv ako će da bude minus? Ne, smešao sam izolaciju. A izolaciju lepo? A plus ću da dodam preko ovoga super izolaciju. I onda preko to možu da se kupuje. Lepo. Čekaj, sad to što ti pretekne, to bi trebao prstima da brišeš i onda
o radno odelo, a ti nemaš radno odelo, gde ćeš da brišeš? Pa imam kapu. A imaš kapu. Obično majstori to brišu o radno odelo. Pa da, onda ne može nikad ni da ga opere. Tipično. Majstori koji ne kupuju radno odelo, može to raditi. Ti to lepo i zapuniš, malo gura i unutra, a? Pa to i radi. Malo špaklom gurni unutra. Đoković. Dobro, i šta posle toga ide? A da, ide ova... A, izolacija, ide... Fug masa. A hoćeš i da fuguješ, jel? Baš, ja ću. Kako ćeš to da radiš? Prvo da očistiš ove fugne, pa ćeš da staviš fug masu? Pa ne, ovdje. Sve mi to sumio. Da nešto ima i sve je. A to je curalo dole komšije, jel? Pa, da. Loša izolacija, loš slinje. Da se ovdje bio pukuje. Da je neko to pružio. Pa nisi mnogo izlomio što se tiče počice, malo si okrnio ove dve, ali verovatno je to minimalno bilo, koliko je malo. Baš si pazio, jel? Vi vidite ovako slimnik, a on ima ovdje još 5 cm, treba vam toliko odstupanja tamo da bi ga vratili. Da sam morao ispod ove pločice da števam, ali da nju ne ošteti. Da bi slivnik prošao ispod nje, pa da ga vrati. Ili je tvrda veza u pitanju. Čekaj, ti ćeš večeras i da potopiš ovu rešetku, jel? Da se to stegne ili ćeš samo ostaviti tako? Ne, ostavit ću tako zbog izolacije. A, zbog izolacije. A, da! Daj pusti neku muziku. Molim ću da radim. Dobro, ćeš da pozdraviš fanove. Pa ovo ću fanama sve najbolje za ekipu. Vidimo se kad prođe ova korona, dođe i koliko je tamo. Važi, Miloše. To je završna faza, Miloše? Da. Pa dobro, nisi ti šta čistiš to oko. Dobro. Izolacija nam je stara. Aha, i to moraš da razi. Sve to samo mogu ti svugu i ne moraju, ako im ne smeta. Pa čekaj, rekao si da ćeš ti da isvugaš. Pa sutra ne mogu danas. To je treća runda, što kaži. Dobro, i da li će komšije da budu zadovoljni? Mislim ovi ispod. Uvijte mi da ova izolacija dvokom... Verujem da će gazdarica da bude zadovoljna. Sad komšije da li će da budu zadovoljne, to ćemo da vidimo, jel? Biće zadovoljni svi. Misliš da je to sve okej? To, tak, tak. Da nema šanse više da procuri dolje, jel? Da. Koliko treba da se suši? Po 24 sata. Znači tek sutra možda nastaviš sa radom? Pa sutra mogu da nastavim sa radom, a... Kad mogu ljudi da se tuširaju? Pa oni mogu i sutra da se tuširaju, pa ja posle toga da uradim. Šta treba? Tako. Znači, uspeo si sve to da uradiš u izlaznoj jakni. Šta ću? Znači, samo ti fali još kravata i košulja. I ti bi to odradio da se ne bi isprljao. Pošto je ovo jakno.
šta ću, nisam planirao danas da ću to da radim. Da, ovo je bila hitna intervencija. Tako. Ja sam mislio da bit će neke montaže, nešto kao jutro što je bilo. Ali, ne može da planira sve. Nisam ubacio u kolo. Jel imaš vruću vodu ili moraš sa hladnom da se... Pa moram sam. Da opereš ruku. Nisu smeli od komšije ispod. Pa šta će biti. Ne daj Bože nikom što kaže kad procure treba rešavati problema, ali treba od tog momenta i pare i rešiti najbezbolnije što može da bude do... Dobra, svaka tebi čast, ti si hitno došao i kupio si delove što je potrebno. Trebalo da se uraš. Šta si kupio sve od delove? Pa sifon, dva kolena ispod. Dobro, rešio si problem. Rešetku ovu jaku da može se gazi ova keramičarska poklonka. Sam u zonu, stane te jednom pa se sad i ovdje. A gde si u servisu si našao ovu česmu? Vidim da je vrhunska česma. Koja je to marka? Pa, nisam gledao, nije Armalov, ali slično, možda je Fasal. Kao Armal, jel? Slično. Kvalitet. Dobro. Kako nije čak Italijan. Svaka čast. I kad ćeš dobiti ti naknadu u vezi toga? Što pa, si? Sad tek pišem račun, pa kad mi uplate za 15 dana rok. Nije rok, je 15 dana mora mi uplatiti. A to mora preko računa, jel? Pa, znači ja sad uradim pa čekam 15 dana. Nekad i manje, nekad neko brže uplati, nekad mu neko za jedno, ali onda reagujem dvoje dvoka. Zato im plaćam. Lepo, lepo. Ili knjigovuća. Pozdrav, eto vidite da je rešeno. Sve je rešeno. Iako to nije moj domet posla, ali sve se da rešiti. Kad se hoće. Hvala, Mr. Miloš. Sve najprijatnije.